Postoje trenuci kada ne vidiš dalje od danas. Nema jasnog pravca. Nema sigurnog koraka. Nema odgovora. Samo osjećaj da ideš, a ne znaš gde. I to ume da uplaši. Jer čovek voli sigurnost. Voli plan. Voli da zna. Ali postoje faze u životu kada ti to nije dato. Ne zato što si skrenuo, nego zato što učiš da veruješ. Ne u plan, u put. Jer kada vidiš svaki sledeći korak, to nije vera. To je kontrola. A Bog te ponekad namerno vodi kroz maglu, da bi naučio da ideš i kada ne vidiš. Da bi naučio da ne zavisiš od jasnoće, nego od poverenja. I znam, nije lako. Jer dok drugi izgledaju sigurno, ti hodaš bez odgovora. Dok drugi imaju plan, ti imaš osjećaj. I pitaš se, da li radim pravu stvar? Možda ne znaš, ali osjećaš. I to je dovoljno. Jer put koji je stvarno tvoj ne dolazi uvek kao mapa. Dolazi kao unutrašnji mir dok ideš kroz nepoznato. I svaki korak koji napraviš bez garancije gradi nešto u tebi. Snagu, strpljenje. Vera ne nastaje kada je sve jasno. Nastaje kada nije. I zato to što ne vidiš put ne znači da si izgubljen. Možda prvi put zaista ideš tamo gde treba.